Voilà! Paris is burning and Serena and Blair lit the match. Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard. Miss Moss Stigler, évidemment. Évidemment, Paris. Hey! Los Premlis! Vloggies! Ciao! Pozdravite vlog! Znači ovo tu nam je, ups, putovnica. Moja će prebuditi. Upravo smo sletili i glavno bilo je sve okej. Upravo smo došli na aerodrom Charles de Gaulle. Oni vas zaboravili. Auto? Da, ostavili su nas. Bonjour Paris. Borna je tamo. Quand tu me dis que tu n'as pas d'autre fille, je sais parfaitement que tu mens. Tout le monde. Are you happy to be in Paris? Oui. Evo nas u Parizu. Ne mogu biti loše slike u Parizu. Ajmo! Pičija! Došli smo u restoran. E, ovdje je super bluze. Da pokažem, predivno je. Piši ti odmah. Piši ovo tu 16. I ovo je dan 2. I evo ekipa, sad ću ja vama snimiti malo outfite. Larin outfit. Maknut ovu jaknu moram. Dobro, dobro. Mamin outfit je znači moja tetka uz ledenu jaknu. Da sam ko policajac. Outfit. A daj se liš. Dobar je outfit. Danas je puno ljepše vani i mislim je onak hladno, ali nije sunce. Pa i nije čak. Pa zbog sunca. Toplije od juče. Da, toplije od juče. Quand tu me dis que tu n'as pas d'autre fille, je sais parfaitement. A, nemoj snimati. Malo ću sad snimati, baš je lijepo. Bili smo sad... Bonjour! Bonjour! Bili smo sad u galeriji, to jest pored galeriji Lafayette. Predivno je. Ići ćemo u shopping tamo, možda si nešto kupimo. Osjećam se kao turist, ali sam si baš lijepa. Daj snimi ovaj turist. Wow! Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, mais moi, ça fait quelque chose. Il est entré dans... Idemo u galeriju Dior. Predivno. Evo tu je neki Dior. Uglavnom... Uglavnom, šta sam htjela sad reći? Sad smo bili... Sad smo bili na večeri. Sad smo bili na ručku. Ali ona nije neka lijepa. Moja nije bila baš fino. Reci nešto za vlog. Bili smo na ručku. I sad imaš plaća i podali smo. I sad imamo mirovnje. Uglavnom, sad smo na brodu. I bili smo sa Sofiće. I idemo... Gdje idemo? Ustariti. I onda... Se ništa ne vidim. I onda idemo na Arc de Triomphe. Opet se vraćamo i peljamo se gore. Pa ćemo se islikati. Dan 3 je. Krećemo van, idemo u Louvre sad i idemo na Eiffelov, valjda, moramo čekati u redu. Nije po C, po C. I, what's your outfit of the day? Oh! Da, oni mijenjaju stanice. Outfit of the day. Everything expensive, everything nice.
više u te neke stanove. Dve rečenice samo. Znači... Ne možeš odavde. Kada... Nemoj me samo s njima dok... Nema. Su tu sad... Jesu oni njih stvarno... Napoleon je... Stigli smo. U lov. Inde staklene se zove samo glavni lov. Znači trčali smo skoro. Doslovno skoro da smo trčali. Evo. Tada! En rose, il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, mais moi ça fait quelque chose. Pogodite gdje smo došli. Jeste spremni? Tri četiri sad. Il est entré dans mon cœur une grande part de bonheur. U vrh je zatvoren. Ljudi, vrh je zatvoren, ne možemo ići gore. Vidite, kupili smo si tu kao doniraš koliko hoćeš novaca. I da biš ovakvu sliku. Ne za pogled. Preslatko. Preslatko. Evo nas, day 4. Dobro jutro, sada je, mislim, pola 10. I idemo na vrh Eiffelovog tornja. Ja se nadam da ćemo uspjeti gore. Ovo je očit kao ove. Spremni? Ne, gledajte ovo. Znači, trenutno mi pokazuje samo po stepenicama. Ja ne znam. Ja iskreno ne znam, jesam ja sad išto snimila. To evo. Samo do drugog kata. Nisam razumirala. O, ime meni. Kupili smo se na drugi kat. Znači, ovo je nevjerovatno, ali jako scary. Jako je scary. Mi sad idemo u Sephoru i Starbucks. Aj, evo je, tu je. Ne radi li neko francusko događanje? Što ti platiš, imat ćete bolje glas? Uglavnom, u Starbucksu smo. Ja sam naručila iced coffee with caramel. Iskreno, malo je preslatko za moj ukus, ali jedna kava ko kava fina. Ona je slično, uzela sam je kao frappe, ne, frappuccino, šta je to? Frappuccino, mislim. I onak, okej je meni, iskreno moje bolje. Mama imala najbolju stvar na svijetu, znači imala je ovaj... Mango refresher. Ne. Dragon mango. I znači pre fino je. Snimam te. Jeli su... Tužna vijest. Sada mi je zadnji dan. I ja ne znam što je Lara stavila, ali stavila je neki smooth filter. Da. Idemo napokon krovat na Arde Triumph. Nakon... od početka i idemo možda ili na Monmant i kako god se izgovara ili u Latinsku četvrt, tamo gdje je Emily in Paris kao snimana. Evo nas! Krivo s vam da sine. To. Emily? Ovo je dolje šlo za vize. Znači, ja sam mrtva. Nema uopće. Mi smo se sad toliko žurili da stignemo nazad u hotel. Zna da će doći minibus. Pogledaj ovaj minibus. Sam minibus naručila i u jednom i u drugom smjeru, ali vidiš, ono mi je došao kao kombi. Ovo je ogromno, sam ima svoje mjesto.